Ivan Petrović zove, zvezda u usponu, za svoj prvi zvanični celovečernji koncert izabrao je Staru Pazovu. Muzički poklon svojoj sredini priredit će u četvrtak 30. decembra od 20 časova u pozorišnoj sali. Sa svojim prijateljima pripreman je svakidašnji muzički i scenski spektakl kakav skoro nije viđen u lokalnoj sredini. Prisustvovali smo probi i pitali Zoleta šta publika da očekuje. Može da očekuje mnogo lepih pesama, mnogo lepe energije, mnogo lepe svirke i nešto što, eto, to je jedinstveno, nešto što mi radimo, počeši od repertoara, od muzičara i od svega ostaloga, stvarno bit će nešto onako mnogo grandiozno i veliko. Zoletu će na koncertu pomoći prijatelji. Dva Miloša na basu i bubnju, dva Dragana, dve legende, Vitas na klavijaturama i Dadula Mijačević na gitari. Ko ih ne zna, taj se muzike naslušao nije. Perkusije, Sava Nikoli. Koncert? Ne možeš da veruješ. Znači, najjače moguće nešto što može da ti se desi, to je taj koncert. Znači, to je nešto što ne može da se zamisli. To može samo da se dođe, da se vidi i da se uživa. I da se prepričava. Na sceni će muzičare pomoći nekoliko pratećih ženskih vokala. Najbolje ozvučenje, scenska rasveta, mašina za dim, video zid i puno, puno dobre muzike, lepih nota i ljubavi dolazit će Sabine. Ljudi, pozivamo vas sve na koncert Zorana Petrovića Zoleta 30. decembra u 20 časova u bioskopskoj sali u Staroj Pazovi. Očekujemo sve.